samo, samo treba, uzdanje špice, samo je špice udanje. Sad se mi ti Đuro bli... Rako linije. Krivi Dimer! Gura Dimer! Pas! Okolo! Dimer, brže Dimer! Sad sam je blizu, ne sam je blizu. Sad sam je blizu, moram da čuti. Čekaj,
Бог сега 30 минут. Добили смо 3-0 прву. Да, фали. Ручу! Браво, стиши тобо! Браво, мать! Браво, Йоцо! Браво, ой, браво! Ой, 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 ne znam ko je Šparčo, Sliko. Ovako, drugari. Dođu, dođu. Imamo sreće. Ajmo po vas,
stanje. Prati ga, prati njega šta, kako razmišlja. Ajmo, ajmo! Pađu, širi, širi, svako. Rako, rako, rako. Čekaj, čekaj, bravo! Nije ovo se igra, kako može? Ovo dobro igre samo. Može. Uvuka! Evo pas, dođe, evo pojavi se! Da ispratimo se. Ajmo, Alina, pojavi se! Evo strati! Dosi, bravo, dosi! Bravo! Ajmo, pičo! Ajmo, pojavi ga, ko šta? Kuraj! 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 A ovo nije ovo. Opasno rado ima. Opasno rado. Evo mu s kim igra označno. Pavli! Sad Rakac na vreme.
ovo u pere, sam tu puta da dođu do zapisnicu pere da preuzme po sobuti i sačiste i da učiti njene vraća i te kogu. Andrej, makazit se sad, Andrej. Nima. Druga! Bravo, Niđo! Bravo, Niđo! Na mesti, bro, šut! Na mesti, Cone, na mesti, bre! Jaca, blok! Drujo, vraća se, Drujo! Bravo, Radu, prođi! Bravo, nije offside, igraj! Igraj! Doktore! Nemojte namestiti se više! Šoks! Dođi, Babiću, dođi! Evo! Šoks! Bravo, Kamini, odlično sve bilo! Bravo. Bravo. Bravo, Kajo. Bravo, doktore. Dobro, Juco. Komu dao, je li odsadao? Kućo, dođi.
Koliko znači tu stilu? Bravo, Zvezdaš! Prođi, Mare, prođi. Idi Luka na njega, Luka, ti na njega. Idi, bre, mali. Bravo, čaju. Bravo, Jocu. Bravo, Pavle. Ajmo, momci. Dođi, Lučo.